Zatražite ponovo reč. Gospodine Arsiću, vi očigledno od jutros imate problema sa vođenjem sednice. Povredili ste član 27 nekoliko puta, malo čas ste ga povredili još jedan put. Da vi narodnog poslanika pitate šta ti sad hoćeš, to je skandal. To je skandal. Vi ste bili dužni da reagujete na svako pominjanje reči fašizam. I kada to pominju predstavnici demokratske neke stranke i Srpske napredne stranke. Jer očigledno je da ni jedni ni drugi nemaju pojma o fašizmu i ne znaju šta je fašizam. Što se vas tiče, vi ste u skladu sa članom 27 dužni da se dok ste na mestu predsedavajućeg starate o primjeni poslovnika. Vi to niste uradili. Vi ste dozvolili da poslanik vladajuće koalicije priča o svemu i svačemu, da daje kvalifikacije kakve mu padne na pamet, a onda ste i vi, umesto da odgovorite, ali ne da odgovorite šta vam padne na pamet, nego da odgovorite u skladu sa poslovnikom. I vi ste tu krenuli u nekakvu raspravu da vi izlažete svoje mišljenje. Vaše mišljenje nikoga ne zanima i vaši stavovi privatni. Vi ste na mestu predsedavajućeg samo da tumačite poslovnik. I morali ste se ograničiti na odredbe poslovnika i reći da li su ili nisu i na koji način povređen. I to je ono što je suština. A vi da date sebi za pravo da pričate o fašizmu, da kažete ne daj Bože da budu na vlasti, pa ne daj Bože bili su na vlasti. I proizvod te njihove loše vlasti je ovaj poslovnik. Ali poslovnik koji vi evo već duže od 5 godina koristite. Na pamet vam ne pada, šesta godina ističe u stvari. Na pamet vam ne pada da ga promenite. Privodite prema kraju. Tome ono što je bilo lice njihove vlasti, sad je lice vaše.